Znači, ide danas mješavina boja. Pripremamo se za farbanje guma. Janina je zelena boja. Tu je tvoja olovka. Evo ti i sveska. Hvala. Prioni na rabotu. Ovo smo malo... Treba ovako. Vidiš kako je sad narančasta. Jesi ka farbala? Sad ćeš. Ako slučajno ruke isprljate, imate ovu. Naspijete na ruku, utrljaš i osušiš krpom. Cigara, upaljač, ne smije biti blizu ni ovog ni ovog. Ovo je zapaljivo, znači da izgoriš i ti sve oko tebe. Ljudi, prije svega zaštita na radu nam je bitna. Jer ako se zapališ ovo, voda ne ugasi. Izvolite. Ova četka, tanka vam je, ova, unutra za one šare, da možete. Aha. Tu. Tak. Zeleno može tu, ova može tu. Hajde, hajde! Rabota! Radim. To, tako. Super. Надо было музыку в... А. У меня такое ощущение, как будто я каждый день тут крашу, да? Ne ideš tako, Fatima. Vidiš kako ona. Obje strane četka radi. U ova pravca. I tamo i vamo. Vraćaš, ideš tu. Tu. Oba. Nema dizanja četke sa površine. Tako. I bit će ljepša mušca i sve. Vidiš. Znači to ideš. Evo. Svakako ćemo dok se ovo osuši prijeći još jednom. Ovo je samo... kao temeljna. Sad ideš okolo, pa ću onda svezat kanapu ovdje gore, grozniji, da i možete okretati sve to da bude cool. Bravo duše moja. Samo rad, red i disciplina. Как она пахнет, супер. Я исто волим тай мириз.
se vrnula sa pisma. Mm-hmm. Ostavi je tako, nek se suši. Dok Jana završi, dat ćemo vam još posla. Jana nje završit. Jel vam drago, Jana, što smo krenuli sa ovim bojenjem cvjetnjaka? Da. Jest. Lijepo vrijeme, ako si čast. Ja. Kipa, ovo samo dvije boje, znači imamo još na raspolaganju tri boje. Ima žuta, ima plava, ima crvena. Vićemo, ćemo još kupovat boja ili... Man, vi to dok završite, ja i Arnel ćemo ići na kapu u vitri. Okej. Okay. Možemo. Konječno. Dušajmo. Duše, sad ga plakam. Samo. Tuka nije na dolu, hrašo? Doćemo do jedno 10-11. Fika ništa farbala. Konečno. Zabor. Pa se malo vindoš. Onda samo farbajte. Nema odmora do kraja obnova. Ajde, ajde. Ljubi se ravno nada bojete još raz. Treba. To sutra. Sad ne sopa, oprava sad, pa ćemo sutra. Mm-hmm. Nemoj to uravati. Viš da ti neđe, ravno negdje rijetko. To je to, ostavi sad. Imate sutra i tu je to. Jesi završila? Jesam. Ježi. Ja stoji ovdje. Ti si tu isto završila. Sad ćemo vam donijeti još da imate rabote. Ja sam mislila će biti osvako prepetali. Evo, ovo te vaso nema, šta radi.
Evo tebi, Ana. Hvala. Znači, Ana, samo vi, par dajte jelak donosite. Vam je gusta farba da vam razreži. Nije, hrvše.